U Srbiji je u protekla 24 sata među 10.266 testiranih otkriveno 2.518 novozaraženih koronavirusom, a preminulo je 16 osoba. U bolnicama se nalazi 3.569, od kojih 151 na respiratoru. Ohrabruje je činjenica da je naša zemlja među najuspešnijima u imunizaciji. Prema broju vakcinacija na milion stanovnika, Srbija je druga u Evropi posle Velike Britanije. U svetu smo na 6. mestu, a imunizacija se nastavlja i za vikend. Na Novosadskom sajmu je naša novinarka Laura Vujković. Laura, kako protiče vakcinacija? Ilijana, ovde na Novosadskom sajmu ovaj važan posao odvija se nesmetano 7 dana u nedelji. Raste broj vakcinisanih, aktualna brojka je oko 70.000 vakcinisanih Novosađana, ali ono što zabrinjava jeste i činjenica da raste i broj prvih pregleda u COVID ambulantama. 158 Novosađana dobilo je pozitivan PCR test, a 468 Vojvođana. Da li i koji je broj onih koji su smanjili mogućnost zaražavanja imunizacijom ovde u Novom Sadu i ovde na jednom od punktova u Novom Sadu? Pitaćemo našeg večerašnjeg sagovornika Nenada Vukasa, glavnog tehničara Doma zdravlja Novi Sad. Dobroveče, dakle, koji broj Novosađana je danas prošao ovde kroz ovih nekoliko punktova? Dobroveče, pa danas je još jedan od uspešnih dana koji završavamo. Završili 2274 naša sugrađana je ostvarilo vakcinaciju, to jest imunizaciju. Radili smo prvu dozu Sinopharmovom vakcinom, tako da taj broj što se tiče samog Doma zdravlja i Hale 1 od 20. januara prošlo je preko 61.000 ljudi kroz ovaj objekat, a Sinopharmovom vakcinom smo izvakcinisali preko 52.000 građana. Važno je napomenuti da je u jednom kraćem periodu ovde je vršena samo revakcinacija, sada se paralelno vrši i vakcinacija i revakcinacija. To spiskuje dobijamo od e-uprave, pa imamo u jednom danu da se radi i prva doza, da se radi i druga doza, to je razdvojeno u dva vremenske intervala, pre podne, popodne. Spisak dobijamo i taj broj se kreće negde oko 3.500 u toku dana. Sutra se nastavlja vakcinacija? Za sada imamo informaciju da imamo sutra 1.100 građana koji će doći na drugu dozu, a očekujemo večeras popodne da ćemo dobiti spisak kojom ćemo sutra vakcinom raditi prvu dozu. Koje je najčešći tip vakcine sa kojima se ovde radi? Pa mi smo ovde na sajmu imali sva tri tipa vakcine, imali smo i Sputnika, imali smo i Pfizera i Sinopharma, najviše građana naših je vakcinisano vakcinom Sputnika, Sinopharmom vakcinom kineskog proizvođača, preko 51.000. I za kraj, koliko je ovde timova organizovano? Pa timove pravimo od broja građana koji budu prijavljeni, od 10 do 14 timova imamo, tako da je prohodnost veoma dobra, da se jako malo zadržava, negde između 300 i 400 građana u jednom satu prođe kroz ovaj objekat gotovo sa vakcinom. Hvala vam lepo na izdvojenom vremenu. Srbija od danas se raspolaže i četvrtom vakcinom britansko-švedskog proizvođača AstraZeneca, proizvedenog u Indiji i prva je u regionu koja je nabavila vakcinu tog proizvođača. Prvi kontingent od 150.000 doza jutros se dočekao i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je tom prilikom izjavio da to za nas znači 150.000 novo vakcinisanih građana i ujedno je i najavio da će ta vakcina od sutra biti dostupna svim građanima. Više detalja u prilogu koji sledi. Iako smo ispred mnogih zemalja po stopi vakcinacije, to ne znači da smo zaštitili stanovništvo, rekao je u obraćanju medijima predsednik Srbije i naglasio da tek sada počinjemo stvarni proces zaštite stanovništva i da on mora biti ubrzaniji. Da pokušamo da dođemo do blizu milion vakcinisanih, makar prvom vakcinom do kraja februara, a da nam broj revakcinisanih pređe 650.000-700.000 do kraja februara i da onda tek posle toga u martu ćemo početi tek tamo od 10. 15. marta da osjećamo blagodeti bar po broju smrtnih slučajeva uprkos našoj nedisciplini. Do sada je podeljeno više od 1.200.000 doza vakcina, a revakcinisane 428.000 građana. U ovom trenutku imamo svega 100.000 ljudi kojima je prošlo 15 dana od revakcinacije, naveo je predsednik. Nove, veće količine kineskih, ruskih i američkih vakcina stizaće u našu zemlju i narednih dana, a od danas i AstraZeneca, britansko-švedskog proizvođača. Ovo što je jutro stiglo na Beogradski aerodrom znači još 150.000 vakcinisanih ljudi
u našoj zemlji. U sredine marta taj broj bi mogao biti veći, kada se očekuje isporuka oko 100.000 AstraZenecinih vakcina iz COVAX programa. Srbija je prva u regionu koja je iz Indije nabavila ove vakcine i dobro je ide program vakcinacije, rekao je otpravnik poslova ambasade Indije u Beogradu Vijay Kumar. Pohvale stižu i od Velike Britanije. Ova vakcina je razvijena na Oksfordskom univerzitetu, radom međunarodnih tima, među kojima su i mladi naučnici iz Srbije. Naši naučnici biće uključeni i u proizvodnju ruske vakcine Sputnik V na Institutu Torlak, što će biti važan adut naše zemlje u održavanju kontinuiteta imunizacije. Došli bi do toga da su mnogo manji napori, da su mnogo lakše kliničke slike, što bi za državu sve zajedno značilo zdraviju i uspešniju populaciju. A da bi tako bilo, građani bi trebalo da pokažu još malo discipline, apeluju iz kriznog štaba i ne isključuju mogućnost pooštravanja epidemijskih mera, ukoliko se u narednim danima nastavi trend porasta broja obolelih.